To je to. Uživo smo. Uživamo uživo. Spreman sam. Ovo drugari, znači igramo pubg danas. Standardno. Sa nama su Djole92 i Biberče. Jedan je pao. Aaaa, noko sam brzo, brzo, brzo. Evo dolazim, dolazim. Trojka, ko je trojka? Ja, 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 ne, nisam ja trojka. Pa nema šanse da stignem, nema šanse. Ja sam mrtav. Bre, Uroše, ne pratiš uopšte, ne pratiš. Bring up voice, bring up voice. Uuuu, kako sam ga našao. Uvam je četno neki. Muški. Uuu, ja sam njega. Digni me brzo. A, gdje si, gdje si, gdje si, gdje si? Evo mu. Ovdje nas ne vidim. Provjeri neko je... Opa! Bravo! Jedno ti doko. Pazi imaju še gore. Znam, vidim ga. Pazim se ga. Ja, on ne skače ispred mene! Vrdi ga! A? Pa skačeš ispred mene na ugrađu. A! Ovdje imam brodi. Opa, idemo bre! Kako me našao, braćo moja mila. Znaš i mene. Uuu, a sam ga skinuo. Mrtav sam. Si živio? Ne, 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 mrtav sam. Aaaa,
Ajde. I sad znači idemo samo na to mesto. Ne znam, sam iskočio. Nema koče, mi se stream. Ajde ovdje lagano. Ovo je botove. Ja dokrešavam ove botove. Ovo je rešio mene. Ola, sam okolo sam sebe, ajde ako može neko. A šta se dešava sa biberčetom? Izgleda da ga izbacimo. Pa da li da izađemo? Da, da izbacimo ga. Kako nalazim ove botove, znaš? Oni mi najbolji idu. Bibere, probudi se dečače, probudi se, ej! Ja ću ga probudim. Ja sam ga probudio. Si bacio bombu na njega? Bez ubrane mi. Da, da, ja baš to gledam. Aha! I evo jedno! Jo! Kako se pomerio, znači... I mrš! Mrš! Za malo. Sakri se to ne. Našao me. Uče. Ajde, još jedan put. Još jedan put da me pukne i ja sam mrtav. I doće. Ojde, za malo. Malo mec. Gdje je? Kurva. Evo ja ću da pokušam da stim do tebe. Nema šanse. Ajde bre.
Dobro, dobri smo, četvrti smo. Da izbacimo ovih iz igre. Da izbacimo. Dobro. U, što dobra odela imate i. I tu? Čujete se? Da, da, čujemo. Sećete ove pesme? Evi će mi udare bre ovo tužbu na autorska prava. Hehehe, ovi, da živi, ovi rumeni. Halo, halo, sru. Nume, nume, nume je. Đorđe, stari, se čuje? Da, da. Ja, ja na turlih. Jedeš čips. To mora ja da otvorim čips. Šta će ti fali? Opa, Ne, bolno, te me bacio. A, već šta ih je dole? Dobre. Sleđa mi do... Došao mi sleđa. Da jebi. Tam dan da doći mi. Uh! A gdje će tamo djelo? Halo? Halo? Gdje je onaj sad, prijatelj? Da. E, da ovaj te uzi, evo te. Ja, leko me da budemo. To je biti da ti čuva leđa. Hvala biti. Nema me sa šalci, koliko imaš ubisno? Nijem tri, brate. I ja tri. Drugi smo. Da, man dozi mi ne stane iz ovo. Da, dobro, ja isto. Eno, drop pa ovo kod nas je. Ma kod je na pet, da je svi. Ćao bre, taman da se pomerim. Gdje si pobegao, što ne dođeš, te smo mi? Pa zato što sam vidio da se tu roke. Pa čekaj, ma joj, zove idemo zajedno, ne? Jao, mamu ti jebe. Taman da uzem grozu.
Alo, sine, ej! Pa nije vada sam puzio za džabe, laaa! Ispali me, rođeni buraze. Ako umri, džubre jedno. Kad nećeš da me spasiš. Brat za brata. Sad će da sam svet. Sad ne vidim šta imam. UMP. Pozdrav za Miomira Lazarevića. Pozdrav Miomire. Ne, ti ga preko ne gledam još. Ovdje on je. Sklizno sam. Opa! Evo su dole. Da. Evo ga gore jedan. Evo ga jedan, opet sad se tu. Evo što je dobar jebate. Dađe me živiš, mali djel. Evo samo da ubijem ovo. Mrtav. Aha. Ih, pazi, tu je neki kore. Nisam vidio gdje je. Lala, lala, lala. To! Da iskoristi one medkite. A? Uzimaš iz njih i kutija medkite. Da, ja da. Sad još nisam... Ali samo kad stignem. Moram da idem po... Moram da idem po mediću, nemam mediću. Nemam medici, nemam medici, lele, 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 lele. Toms. Znači, ništa gore. Jure me dvojice, dvojica me jure. Evo, dolazim ja. Nemam... Samo bežim. Nemam medici, braća. Joj, ovaj drugi treba ga liznem samo još. Mijelje, pa ti tako nama, a mi te pozdravili u klipu. E, džubre, jedno malo. E, opsovana si. Što? Znači, nekultura i ovaj bezobrazluk, maksimum. Što je rekao? Sram te bilo, Miomire. Rekao je da pušimo kurac. Baš mu to. Nekultura na nivou. Aaaa, ne mogu da veruje! Brzo je ovo! Evo pa ja dolazim baš. Ču na glavu mi steći. Mrtav. Ček, sad ću ja ovo da izbrišim ovaj. Ej, evo izvinjava nam se. Tvoje ovo izvinjenje se uvažava, Miomire. Se uvažava. Ljudi su lizali da ga ne odprati, ej. E, to sad znači, zaprati me zato što uznati izvinjenje. Lala kad vidim ovaj... Vidi bre, to si ti evo. Pazi ovdje što ima ova groza evo ti. Kako bre? Dolazim braću. Uaj, ne mogu da gubijem, ne mogu da gubijem. Ne mogu da gubijem, ne mogu da gubijem. To je to, kraj bre. Idem ja čips neki. Drugi. Zašto be tako bre Miomire nesrećo?
Ko te danas iznervirao? Zašto psuješ? Nema potrebe za tim. Pa ne znam što ja ti radim, ej, da te banujem, šta je ovo? Ej, da vidimo kako se to ovaj, radi. Da te prijavimo, pa da te prijavimo da vidimo šta tu znači neželjeni. Šta pisao? Evo će napišemo uznemiravanje ili maltretiranje, to je to. Pa psuje, neko ga iznervirao, pa sad se iživljava ovdje. Mrzi me da ga ovaj prijavljam, mislim da mu prijavljam sve poruke, tako da ću da uklonim. Šta mu nije dala mama cucu? Šta si mu rekao, e? Bre, imam ja jednu cisu iz njega. Znači, Milodrag nas psuje i dalje. Ej, Milomir, Milomir, nisi. Nisu mogli lepše ime da mu daju. Lele, lele, šta ti rekao, Dejani, lele, lele. Đole moj. Ja? Pare sve, već se iznerviraš. Pa ne pati, mi odbudalo. Opa, okej. Šta rekao? A? Znači onda ti to da sisaš njegovu bananu i... Iii, znači to je neki javni težak. Ej, teška ti ja bola, dečko, ja mislim. IQ 300. Iii, moj ti. Ja sam ranjen. To me briga. Aha, si ga izmašio. Ima još jedan tu. No gledam ti je bio prvo. Ne mi ukratio neko! Kakav idiot mi uzao kill! Čisto tako da mogu da mi ću jedan svi mi. Jao. Dolazim, braćo, da vas osvetim. Ček, ček, neki tu su, a? Pazi desno, Đole. Za malo. Da li ono isti, brate, mora ga rešeno sad. E, ovaj iz Nemačke, neki gastarbajter. E, ja? O! Ovaj, Mijumir. Pazi, Đole, tu je dole, tako je. Nešto baguješ u toku. Ej, ovdje kod mene, e, jebi ga. Pazi, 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 pazi. Alo, Mijomire, u čemu je tvoj problem, dečače? Idi negdje na nekom drugom live-u i ovaj, iskali na nekog drugog ovaj, te psovke koje imaš. Zajebi nas se, mi smo matori za te stvari. Ostavio nam malo kad si bio mali. Mari ga u kurac je. Drevo ovdje da mi piše svašta. Ne piše ko vrijeme. Naravno je tim kanali. Glava, bro, da. To je da me dižeš jedno.
kako imaš 35 ne. Godina i psuješ nas, omladince. Pa svaka ti čast, ti vaspitanje ti je... Ajde gore, Đole! Dođi, bre, da me digneš! Pa nema ih. Ne mogu, bre, šta ih je? Moraš. Ej, tu sam, tu sam, tu sam. Budu mjera. Evo ga čijer unutra. Aha, nemamo ništa više, pomoć. Brata, tvoje nema M-ku, dobre. U dobre emocije. Meci. Gotovo sam. Gde? Uff, unutra je kuću. Ispod tog sprata gde je Marđo. Koči mi se nešto. Ja sam. Živre. Usro sam. Gledao sam Blue Panda kako ih zove, evo te nijedno mi je izginuo. Da, dobar je on. Ja li nijedno da ne izginu čovjek, evo. A dobro, znaš ti kompjuter i sve. Pa čekaj, poslije tolkih psovki ti ne igraš s nama. Pa da li si realan, dečače? Da hoće. Hoće da igra s nama. Ja se vrlo rado poznosim. Može jedna lagana večera. Uz ovaj tamburaš. Za dvoje. Za dvoje. Tamburaši tiho svirajte. Oho, nekog puta ne znam. Ma ima ih ovdje još, ja ne mogu da ih nađem. Kaže da je profit. Uda, sve više, jebemo, mater, ubijeli me. Gde si, aha. Pa ima ih 20 sada. Ekstra, sad ću da dođem da ih naređem. Jednog sam nokovao, ali ovaj drugi me je rešio. O, gde si, Mišo Beli? Pozdrav za tebe, baki. Si mi dobar? Odakle bre? Lele, gledaj Mihjel. Gdje tu bjede? Tu dolo. Znači radi se, radno je kod tebe. Evo i kod nas je radno, malo se zezamo. Imaš po mene municiju, Đole, 5 metra.
Moram da vidim njemu. Ja, pa znaš kako bolo. Da ti kažem, ne, Mišu, beli, mnogo nam teško je. Evo su dole dvojice, da znaš. Ha? Evo ga. Ma tam, tu ima još jedan. Jeben ti šrže. Ima dvojica dole. Pazi, pazi tu, ne. Pazi, pazi, imaš leđa, leđa, leđa. A to si ti, bre. Ej, tu, tu, baš tu, u pravcu, evo gde ja ovo. Stani, stani, stani. Ček, evo ga, tu je. Ja sam nešto prodio, stavno. Prvi smo, ej. Ej, ja završavam fakultet, još uvijek ništa ne radim. Evo ga jedan. Ostali mi neki ispiti koje trebam da završim. I onda te počnem da... Ja evo ga iza tebe, Đole. Đole, desno, desno, tamo. Ne vidi. Sledimo živo. A bre, skidaš mi killove. Ajme. Ej, pazite tamo, pazite, pazite, će vas skine. Uh, mene je našao. Uuu, iza, iza. Imaš jedan. Uuu, da negdje iza. Ej, imaš nekog na 125. Jo, ja bi ga ne mogu. Izginuo smo. Da, evo bih. A dobro, prvi smo iza. Još malo. Opet idemo tu. Može, može. Odmah skače. Gde smo bili, ja nemam pojma. Odmah tu, gde smo sad. Tu, gde smo sad, tu. Aha, aha. Ako ubrzo da ubijamo nekog, ima da nas... Ima da pređu, a? Ima da nas pređu. Vidim jednom napred. U, kalaš, ima meksa. Preko zbog suzavnih botov idemo. Uroše, što si pobegao toliko, brate? Evo ga, idem ka... Idem ka biberu. O, evo ga, jedno gore. Rešio. Gotov je. Čekaj, da se dignem, a? Pa može, ako ga stigneš. Ja ga ubijem. Čeli, izbrišem ove masne poruke od ovog lika. E, hvala, bate, nisam ni vidio. Ajde sad samo da pazimo, prvi smo. Ali tu smo u nivici, mora nađemo nekako. Oho, iza. Ali ne vidim ga. A, ni ja ništa ne vidim. Lego, lego, u travom, majke, boga da bi. Opa! Ej, evo ga baš ovde, kod tebe biberče, znači... Iza leđa mu dolazi. A, vidim, vidim, vidim. Ne, Đole, Đole, ti mu... Uuuu, evo ga gore. Aj, jedan brzo. Ja ne mogu. Uroši. Aha, gde gore, gde gore, pucaj mene. Znači... Jedan je ovde dole, evo ga dole gađu tebe, e. To je to. A jedan ti je gore, evo ga gore na ovo, gde je ovaj krug gore na krug.
Ima ih dvojica tu, kurva. Prvi smo. Ekstra. A ne mora znači još. We are number one. Numero uno. Ajde brzo da ubijemo ovu dvoj. Vidio sam dole nema. Evo ga, i da vidimo da ću da ga nađem. Ne mogu da ga nađem. Mnogo daleko. Bravo! Tako je, bravo! We are the first. Winner, chicken dinner. Numero uno. MVP, biberče. Yeah. Pa vas trojite da se pomožite koja jedem. 15 komada, braću. Svaka čast. Šta? 15 komada, 15 ubistva ima biberče. Se čujemo? Da, ja čujem. Da. Gde ćemo? Pa ja ću tu negde sa strane. Baš uz ovaj, uz zonu. Evo ga, gledaj ću dvojica ovamo. Da me čekaju jer... Ja budu ga naprijed, Jole. Bravo. Blow. Ih, sam man da legnem, da se ne healam. A jako može jedan ovam. Gde si? Evo ja ću. Evo krenu mali djela. Dobio se pojene iz glavi kada priješ. Upa, nemam pojene. Ne, ja baš umrić. Joo, gled sad go. Ne, bote, ne znam gde da se krenem. Gled, izgubila se kutija, Imate neku municiju više. Ja nemam ništa, imam 62. Evo ga bre. Bre, ja džaba se vrtim kad nemam.
To je to, baš sam ubio jednog, je, to je bitno. Aha, ja ostižem bre, ja to živim. Ušto sam se ovom. Evo ga i Šomi, hoći Šomi lira. Ej, pazi, ima ih tu, pazi. Pišem mu tamo. Pišem. Sad ću da mu napišem. Kurac, sam ja mući. Ja nemam, bre, ne imam me to. Op, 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 op. Ne, kako ti je tu bio, da? Pazi izad, joj, leđe. Dobra, kalaš. Mislim da sam se dupo. Koji džule? Ti. Jao, jao. Ti gle, ubio ga neko drugi. Jebote, ko je glup. Ne bre prijatelj, te sam sletao je. Pa gde ide žuti sad tamo? Možda sam ja. Nisam, ja sam naravno da sam. Ja. Pa gdje smo uletili u sredinu, jebamo? Da, da, baš smo se zajebali. Jole, iza leđa, ovaj teo te kolje, brate. Le, koga, mene je? Ubio. Yes, knock on je tu sad. Ne znam gdje. Kako vam rekao? Nazdrav! Uh, ne vidim ništa. Iii, skinuo me sa bombom. Nisam ne vidio. Odakle? Nemam pojma. Vidimo dakle, brate. Ej, evo ga, evo ga. Znači, na 115, 115. Aha, vidim. Ti mog džole te da diraš. Ja još ovu i begam. Gdje ću mi? Idemo ovak. Gledaj, nemam ni jedan ovaj medik. Ima neko. Ovaj kit. Ooo, nokovan sam. Aha, gore. Hvatav sam. Emo sam aug. Sad ću ja da li imam. Uhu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 h
Odakle gađe? Čujem ga. You die. Živi dalje? Ne, ne, mrtav sam. Jo, evo ga ovdje ispred. Dvojica, dvojica, pazi. Gdje živi umre? Evo ga, kroz prozor dolazi. Evo su ovdje, sad će ih treba.
Bravo, ja razbijem. Ja, nemam uniciju. Rešio. Vrlo lagano je oslobođeno. Nije žao. Gle, ovo došlo treći. Jebote, ajde još jedno. Ajde, ajde, drugi smo, drugi smo, drugi smo. Kači on mu kurac ciljevo. Opet dvojka ide u pičku, a gde ide bre to? Čekaj bre, sad sam. Ti si kjec. Gledam kod crvene kućice sletao. Daj moj. Ima još jedan iza kuće, pazite. Evo ga, jao! Kako me našao. Džubre je jedno. A gdje si? Ne mogu te naći. Martin Koliba. Unutra? Unutra malo djole bre, kaži bre. A evo, tu sam, tu sam. Ja sam ovaj po profesiji vodoinstalater. Ali sam rešio ovaj da se malo bavim YouTube-om. Come on, bro, that's the guy. Hey, we're going to come, let's come, let's come, let's come. Kako, bre? Kako, no. Pazi još jedno. Lego. Znam, znam, gdje je to. Uuu, neko mi skida. Čekaj mi, dođi malo. Može, može, žinam, žinam. Imaš prvu pomoć? Pa će ti dam? Ček, da, može. Nema. Evo ti. Oje bre, gej bre, gej ti čale bre. Ua, sitna, ređo, brate. Ej, dođe, oj, tre. Jole, u kući sam, ako možemo živiš. Jole. Čekaj bre! Ja ne znam šta je ovo danas, sve sam ih hitili i ovo isušli na ovaj. Paži, evo ga. Gde sam i neki jebi vetri. Gde bre? Ne mogu da verujem. Ja evo sve da se ne pokali. Kraj. Dobre, drugi. Hajde ja ovdje. Hajde, pozdrav. Ej, sad čekamo Šomija.
čujemo. E, ja te čujem. Ne čujete? Ja tebe čujem. Meni mikrofon ne radi. Jel se čujemo? Ja čujem. Nema malo djela. Pa da je veliki. Ovo je napolje. Čuo mi srce pre nešto, nešto je dušao. Gledaj, nema će to ovo. Ne vidim te tebe. Evo ga briza tebe, evo ja slećem na njega, kako reći. Ma nije me on put. A gdje je sad ovdje? Neko drugi, ne znam gdje je, evo ga gore. Mene gađa, aha. Ja nikog nisam pucao i jebio. Ne, i nija. Aj, dobro, uzmi ovaj medkit. To ti bacaš bombe, ne? Ma ne, on baca. Pa izbiri mam medkit, evo. Koja kurva. Ja sam jedno gnokovo skroz gore. Jeste gore, prvo. Ne mogu da bacim. Aj mi je rok. To mora da ovdje. Gle, ne stalo ove kutije mrš, man. Prvo mora da uzem medkit neki. Ja sam ušao u kuću, sveće. I prvi kill. Jedan je tu u kući, što mi znam. No, dvojica su ovdje. Kako ih mađu? Kako se penjamo? Kurva, jebem ti mater. Kako se penjamo gore, nije mi jasno. E, imaš bre stepenici, idi skroz na kraj hodnika. Uvere! Aha, to možda se stavio. Gdje su, skroz gore li? Thank you.
Kako to nisam vidio? Na krovu je jedan. Evo slećem baš. Znači levo. Vidim. A jedan je gore na krovu baš. On je sled, da to i ne možemo ništa. Ja na krovu može da ga puši. E, dobro. I sad padam dom. Ste osvojili neko? E, jesmo par komora. Mislim da nisam. Jednu valjda. Gle ga, sleta majster. Sleta gore? A. A man, ne može da se... ne može. Pa tamo se treba da skočim. Jebi, sad sletim opet. Ne, evo skočio još jedan, sad se pobio među sam. Brda, brate. Hvala. Reši. Neću više ovaj krov da jurim, brate. Ma samo tu dole, ne na krov, nego tu ispada. Pa snima live, a? Koliko bista imaš? Šta je, dva komada je. Sada bi dobi bista imaš? Ne, meni je misl rekao da sam noob. Lepo sam sletao, ali suho. O tak se bre, sa brda bio onaj jedan. Ma nije ovaj sa brda, ajde negde gore u štetu. Vidi bre, mali džan. A bre, tamo ne ložiš da se ovaj pupa jedan gore. A sad ću tu da skočim. Pa odakle? Kako se nakačali na ovo? Jeste, evo ga. Gore. Na ovaj toranj. Vidim ga. E, sad ću da im, znači, skočim na ovo. Aha, na ovaj krug bre, preko puta nas u dvojica, ja se ubih. Da, slobano. Ja, krećem se neko. Vidio sam ga ja sad kad sam sletio. Molim da mi promeniš ovaj dole. Molim! Unuk dule. Šta se slušao? Koliko me neće jebiti. Imaš jedno gore? Jedan, 3 minuta nisam ubrao. Da. Na kraju treći uvijek reši situaciju.
Viber, aj gledi kod mene na ovaj krug. Da li neko kao dočem koru? Tu su gore, skroz na vrhu. Ima 12 kila. Aj, došao mi sleđe. Skroz na vrhu su dvojice, jednog sam nokao, ali doživio. Nova ide sam ja. Da, da. Nemaš nikoga ovdje. Čekaj, jednako je gore skroz. Preko puta plavio, da, da, skroz gore, na vrhu. Na vrh. Ne možda mi bio. Na vrh, brda, vrba, mrda. Vrba rast. Uj, još jedan spadnik. A gled se ne mogu spuknut gore. Ne možeš, ne možeš. To ću imati svoj. Neko me roka. Evo. Kako ti nisam ubio? Gde si Kiki? Pozdrav za tebe, dečače. Ja ne preko puta bio. Evo malo se ovaj, igramo. Mučimo se malo. Pobrže. Evo ga. Ne može. Ej, kada mi je samo ovdje mačka. Da te čuje glas. Gde on je kurac, pomaša se. Gde si pošao me, pa misli da se sakrije, pa ne može bre. A još jedan je gore na ovu kugu. Na ovoj krugova. Sad ću da ga skrije. Oho! Kako sam dobar, evo. Gde je sad onaj kurac? Nego je nopko, on je mogu živjeti. I prvi, vrlo lagano. Bravo! Evo ga bre, čuje se. Sad na kraj. Nego je 16 ubistva. Ja se ne zezam bi. Jovan Petrović. Nema baki mora, mora ovaj da se da... Da se uživa u mukama. Ej, čujete me? Ej, da se čujemo? Da. Ekst. Evo, ne znam, biber nema. Biberče, sad će, sad će da si jer... I šta igramo? Pa što? Znam Kiki, znam da bagujem. Ajde Jovanče. Ajde posle ovog gejma. Pa ćemo da te dodamo. Evo će nam se pridruži jedan dečkić. Ko? Jovanče. Ko je Jovanče? Ko iza? Jedan subscriber. Ratatatata. Idemo dalje.
A pa fora ovdje, ako ga nakoješ, ne ubiješ, ne računa ti se ubiti. Pa da. Pa kad umu, da. Da, da, baš je glupo. A ne već, evo ga čijem. Računa ti se koga ti nakoješ. Ne, ne, ne računa se. Računa se bre, sad sam... Ubio sam jednog i džolega. E, ali to između nas, ali tipa ako neko drugi, ako tipa ti nokuješ. A da, ako dođe neko sasvim peti, ako ubije, ne, ne računam se. E, to, to. Tebi se računam. Ne, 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 ako ga neko drugi ubije, a ja ga nokujem, računa se njemu. E, sad između nas, ako tipa ti nokuješ, a ja ga ubijem, to će tebi da se računa. Tako bi trebalo. Ja mislim da ti ako ga nokuješ, bilo ko da ga ubije, tebi si žakio. To ne znam. Ne, ja sam malo pregledao, nije mi stizalo. To da ga jebe. Važi se i lanče. Ali ne, nećemo, još malo ćemo da streamujemo i... Ovo i gasim. To mi pazi napred, gore. Vidim kurs. Mali džole, treba tretiti. A ništa, ja rečim vas. Ajde, bro, ubij me. Evo, baš stiža. Gledam, neću mu ubiti. Sad ću da ga rešim. Pazi, pazi, ovo je starija, ali za kamena. Imaš ko mene, možda zbavno da ti imam. Čekaj, gdje si? Mogu sam da te ovo oživim. Ma nisam mogu bio ovo. U, ali nam prvi beže, gledaj ovo. Kako me nerviraš? On padne ovaj uzio. Leo, zabavljamo da se dvojicu vidimo. Možda dođeš, biber. Uz, nije dobro. Sam dreš malo da mi se ne vrata. Evo dođe. Ej, jači, jači. Ovdje znači jebeni rebel. Da, da, mnogo znači. A još i magla, još tamo treba. Lele, ja sam i ovako bre čorav, lele, počela oči da me boli. Još ova magla je... Pao sam, dole ne mogu nađem nikomu, bro. Mrtav. Evo su dvojice. Jebo, ti je malo ko me ubije sa Tomskom. Jebo.
Jebo te uzi. Da pucam kjerom se. Neki snajper nije? Ne. Nije, ja nisam našao snajper. Ni malo pre? Ma ne, nego malo pre u gejmu. A, ne, ne, ne. Jeste igrali ja bolje? A, nije. Evo. Lele, koliko iskrije, rastije, nije. Majde, bre. Zdravim, ja se popijem gore. Sad ćete da naiđete tu na ceo tim. Meni samo red ostaje. Ne, šta? Eto, mi red. Gledaj, ne stala kutija. Mrš, moja kutija. Ja ova magla. E pa evo ga drop, ste bili na njega? Uzeo sam ga. Yes. E na 190, tu me ubili. Njih trojica. Kurac, ja ih iz ove ne vidim iz ove. Rešili. A gdje su djole? Aha, vidim. Kako? Evo, dolazim. Ej, pazi što mi. Tu je kod kola. Ovaj džip zeleni. Aha, vidim ga, vidi i on mene. Jebo, što moj raz... Da sletim tu da me ne uzme pušku u stranu. E šta si imao? Groz. Tuko da vam. Evo, ne imamo nisi. Ja, vem ti živo. Da, malo ti olik. Gledaj. Jebim ti mater da ti jebim okničku. Pazi, staj će nam kogu iza vas. Ja ću ga kupiti. Pa manda pokupim grozu sve i tamo i gdje. Aaaa, amunicija. Bre, opet sa 3-4 kilo. Uje, bote, aha. Zakri se u boz. Jaaa. Kad mi dao ljuzi sad, znaš. Upa, treći smo, dobri smo. Treći, ma gdje smo dobri? Ovo je loče.
A, nisam... Sorry, ja sam najkurte jednu samo. Da ja sam bio sa Ćalom, sa Kinezom, ali šta je. No, ko je tebe Kinez? Ču drži Kong? Kong? A, dva Kineza sad, jeli? Da, Janko i on. Ovaj kod autobuske, ili? Da, ne znaš kako li. U, pop sam se gore skroz za ono. Ja sam propao. A ne mogu da... Aha, vi. A ubi ima šta se izbiješ, šta se vrtiš oko mene, pička ti. Bravo, Djolo, jebote. Ej, samo iskidu. Djolo se ne zeza, jebote. Jebote, ću te ubijem. Sve sam iskidu. Djolo, ali Djolo ga na kraju reče. Jebene ovo. Ja, pao sam dole sa ovog. Evo, vi snajte mi mnogo dobro ide. Kako sam vam potkočio, tačno bi pao ovo. Ti si gore. Evo me. Lele, lele, lele. Evo ga jednu kuću. Da, da, da. Pazi, bacu bombu. Aha. Dobre. Ljudi, mogu ga pogodim ja. Ne mogu, ne ja, brate, neće bag. A ima još jedan, da znaš. Čekaj, bolje ga živi prvo. Tu je, šta sam. O, lutko. Kako ih skidam, braćo. Evo ga, evo ga, šta mi? Znam, znam. Kako mi je lap. O, ne mogu mi. Ne ti mu dalo. Ti mato. Idemo bre, idemo. Mrta. Dole ih čekamo samo. Ovo je. Jedno. Ne, ovo je stana. Znao da se ga pogodio i ništa. Evo ga drugi. Ja idem gore. Jooo, spasio ga. Koliko imaš kila, Djolo? 4, ali mnogo sam ih nokao. Evo sad sam... Slušaj, sad sam nokao dvojicu i ovaj došao posle mene i ubio ih i nisam dobio ubista. E, pa ja isto tako, isto, evo sad. Dobro, jedno. Znam ba ako ih nokaš, računa se... S kojih kriši, na kraju skroz. Koje sranje, bro. E, na dropa, ima koliko hoćete. Evo, kurac. Nema, ja više nisam imao meci. Gde, da sletim u kurac, šta je to? Ja jedan kill samo imam, mrš, kurac. A kada je brojila? Jebim, kako da ti jebim. Ajde, ubi me da skočim ponovo. Jebim.
Uuu, idemo bre! Ja ne vidim nikog te bre, ja sam gore na krovu. Šta nije u redu sa mnom? E, a kako volim kad ga u trku pogodim, brate? Znači ono, kreće se. Gledaj, malo ti. Sad me svi vidi. Dobro, bre. Gledaj ovoga kako je pola metra. Ušu, pičku materu, jebem ti, snajp. Sad jebem. Joh. Kad su žao, nisam ovdje. Glory. Nemoj da me ubiješ, vidim te. No. Djela, molim te da sam. Ne. Ne. Uzmi, tu da sam umro, uzmi ja vem. U ekstra. Sad ću da vam jebim na ono. Volim da vidimo dakle. Krenim i opet neću da vam kila jebim. Sad se svi uštekali, ne mogu da nađem nikog. Evo, našli mene. Odakle te pogodili? Ne znam. Prvi, ja sam legao u travu i nijelo. Jelaj, možda dođeš? Aha, evo samo da pretrčim, brate. Nemoj. Tu negdje dao sam brda, ne znam odakle. Sad ću uskočim jednu. Ovo, brad. Ima jedan ovdje. Uuu, idemo, bre. Brda, mali zvijel. Ja i dalje jedan kill imam jednu. Da, jedan je bio na brdo. E, sad ima ovdje još i jedan, samo ga ne vidim. Evo. Ajde, napuni lične. Gle, pobeđu. Oho, jebem. Šupi. Prati, nokao sam njih. 36, 1, 4 kila, jevo ti. Šta ja da kažem sa jednim? I dalje, a? Da. A ti imali žele? Ja imam 6. Dobar si. Jao, što sam se opustio. Ekstra, brate, gledaj da se zaglavio, pičku, mate, ne mogu da izađem da bi. Moram me ubio, luja. Šta si uradio tu, majke ti? Pa htio sam tu da stanem da me oni ne vidi, ali sam propod dolazio. Ja Dvojca njih.
Diver, pazi, evo ga odmah na drvo, drvo iza, iza tebe. To, to odmah. Ima vem. Ajde, lepo za rok. A rok, on je već. Naveđi i uzmu AVM. Al ne... Mamu im jebem, bre. Gle, piše mi da u pravcu drve, taj brzin, gdje je taj? Čekaj, evo slećem tu. Brate, ne znam gdje, ne mogu da ga najdem. Jeste, evo ga ti na to. U nekoga drugi roko. Jebite se bre, odakle bre jebote. I tu za džole to vavijem i mene vavijem. Od mene ne. Možda dođeš biber nekako. Nemoj. Što? A umrti. Pazi tu negdje u pravcu džele te imaš na vijem. Mene odatle rokno. A ti jebe mater, brate, ima da nađem tog, pa da ne znam šta, brate. Dakle mi bije treći put. Jebika. Treći put me. Ne znam, mislim da je na ovoj plavoj kući, brate. Nema gdje drug da bude. Jebika. Ničim. Pogodio sam ga jednom. Što mi kaže gdje, sve zgori ili? Aha. A god. Četiri.